tako da pomeni prvo, da prvenstva je jedan od kandidata za to prvo mesto. Ja sam to uvek tvrdio, oni imaju dobar tim, kvalitetan tim, Užice je veliki grad, kao što znate, Sloboda je, da kažem, i neko ime. Tako da, ali mi nemamo respekt, mi idemo dole da pobedimo. Jesu li pobedili poslednje kolo u Jošanici, gde to po meni je veoma teško gostovanje sa novim trenerom Đukićem. To je moj prijatelj, kolega i sa njim sam i dugo igrao, zajedno smo igrali. Mislim da će to biti jedan pravi derbi srpsko-ligaški, mislim da je ovo za sada po meni jedna od najtežih utakmica. Prvo što je pritisak, komšijski derbi, obe ekipe imaju neke ambicije, tako da mislim da sva tri rezultata su po meni u opticaju, malo je prednost na našoj strani, mislim da smo malo kvalitetni tim i što se tiče do sada, kada devet utakmica odigramo u kontinuitetu bez poraza, mislim da je malo što se tiče neki psihički smo mi u prednosti.